Pozdrav svima koji me prate iz grada kraj Morave, dakle grada Čačka. Na samom početku rekao bih po mom skromnom mišljenju da ova 2023. godina može biti nazvana po principu bila ne ponovila se. Ne smemo zaboraviti tragedije iz Ribnikara i Mladenovca, ali jednostavno društvo i sam život moraju nekako da funkcionišu dalje. U tom smislu, vrlo ću kratko reći da su se na trgu Ustanka u samom centru Čačka okupili ljudi koji posmatraju koncert Peđe Jovanovića. Nema novogodišnjeg vatrometa i eto, za sam kraj želim vam uspešnu 2024. godinu i srećne božićne praznike. Yeah.
Još koliko, par sekundi, jel? Evo na mom satu, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dragi Čačani, sreća vam nova godina od srca, puno ljubavnih znanja, sreće. Sve što se sebi želi sebi hvala. Da se volimo svakoj narednoj, sve više i više. Hvala vam do neba. Jednu ćemo ljubavnu lepu za početak ove 2024. Navijam fizbol. Jeste da svega nema nigde, ali zvao sam te, nisi htela doći. Želeo sam da krenemo tamo, gde se lepo pod ljusa kodi. I da ljubav jedno drugo ja ti krim ove sneke noći, ljubav što je svetu najveća.